prijatelj kanala Gramno. Par svima su prije nego su se ovdje došli u novi video. U današnjem videu pričamo o Fortniteu i zašto još uvijek nije izašao na Android. Rekli su da stiže, rekli su da dolazi svaki dan neki youtuber, nevalju, evo ga sutra nikad. I prema što pređemo na temu, samo da vam se izvinim što u posljednje vrijeme nije izlazilo toliko klipova. Jednostavno, teo sam malo da oladim, da se opustim, bio sam na godišnjem odmoru, evo crn sam. Kao šljiva, onako kad je spremna za rakiju, ono kad se gnječi, već kad stavlja vuk, tako sam pocrnuo. I kad se vratio, stiglo me obave za milion i evo, danas nastavljamo sve redom, znači jedan video dnevno, dva videa dnevna, rokamo full. Dakle, Android, Fortnite, šta se dešava, zašto ga nema, šta radi taj Epic Games, da li Apple plaća Epic Gamesu da ne izbaci jednostavno taj Fortnite za Android, jer znaju da će izgubiti mnoge korisnike, čak su i ljudi prijavljivali kako su mnogi ljudi kupovali Android, to jest iOS telefone, samo da bi mogli da igraju taj Fortnite na Androidu. I odgovor je puno kompleksniji od toga, to je bilo onako jednostavno rješenje, kažeš da, platio ih je Apple, zbog toga neće da izbaci za Android, zbog toga čekamo i svi bili mirni, međutim nije jednostavno zbog toga. E sad sam odgovor je onako malo kompleksniji i treba malo više vremena, ali jedno je sigurno jeste da Android verzija definitivno stiže za Fortnite i samo je pitanje vremena kad će se pojaviti, a donekle je li sam srž pitanja i problema u tom je šta je Epic Games rekao. Znači Epic Games kada je najavio da Fortnite stiže za mobilne uređaje, rekao je da ima u planu da negdje tokom leta izbaci iOS i Android verziju. iOS je izašao dosta ranije, prvo je bilo ono testiranje, pa kao oni pozivi. Međutim, za Fortnite Android verziju su rekli odmah izbacijem u fullu, neće biti neki testiranje. Biće kao neki beta testovi, ali samo za određene vrste modela telefona koji kao nisu popularni da bi mogli da istestiramo. E sad, izbacili su iOS i sad iako su rekli kao leto, ljudi su svi mislili početak leta, sredina leta, bit će u julu, pa ne, bit će u avgustu, međutim, po svemu sudeći izgleda kao da Android verzija neće izaći skroz do kraja leta, to je tamo 23. i 24. septembar. Sam Epic je više spominjao te datume, to jest Epic Games, nego što je spominjao avgust, jul i ostale mjesece. Vidim da dosta ljudi isto govori avgust onaj, znači ništa od avgusta. Prošao sam neki sajt koji je razgovarao sa ljudima u Epic Games u Brazilu, oni su nekako najvokalniji i najviše obaveštavaju ljude šta se dešava. Rekli su kako će 24. avgusta biti dostupna samo verzija Fortnite za Android za određene Samsung Galaxy Note 9 telefone. Valjda s tim telefonima da li imaju neki problem ili su uspjeli prvo sve da nameste da radi, tako da 24. avgust bi trebala postoji neka verzija za samo te telefone, ovi ostali ne vjerujem da će biti dostupni. I to što će sam Epic Games kroz tu betu pozvati ljude sa tim telefonima da igraju, ovi ostali neće moći da kažem da uzmu tu verziju i da instaliraju. A drugi razlog zbog čega Android toliko kasni, zašto Epic neće da ga izbaci, krije se u samom Androidu kao platformi i njene kompleksnosti. Znači vi kad uzmete recimo iOS uređaje, vi uzmete iPhone-ove 6, 7, 8, pa evo sad i 10, ajde manje više. Znači to su sve malte ne isti uređaji. Sam iOS se nije mnogo menjao kroz istoriju, znači da, bio je veliki onaj problem kad izašla ona 11-ka i onda se kao malo sve izmenilo, međutim posle toga gotovo svi koriste taj sistem iOS 11 i nema nekih većih razlika osim nekih manjih sitnih detalja i mnogo je lakše napraviti stabilnu verziju igre za iOS nego što je to učiniti za Android, jer Android ima daleko više uređaja. Imate popularne Samsung telefone, LG, Huawei, one kineske, Lenovo, Nokia, dobro Nokia ID ima one Windows, ali i oni imaju kao neke Androide, vem li ga, neću sad u detalje. Tako da sami uređaj na kojima bi se igrao Fortnite Androidu su mnogo širi, imaju različite ekrane, različite komande. Android sam ima mnogo različitih verzija, ne znam, igre uglavnom budu dostupne od onog Androida 5.1 pa do sad ovog novog koji je 7 neki. A svaki Android je maltene pa za 20-30% različit od onog prethodnog i često se desi da neke aplikacije na prošloj verziji Androida rade, a na novoj ne rade. Tako da Epic Games ima jako velikih problema da namesti igru kako bi radila na svim verzijama Androida i za sve telefone. I pojavila se također jedna vest na stranim sajtovima, sad ću vam pokazati listu. Znači pojavila se jedna lista koja kao rekla, ovo su specijalni uređaji na kojima će raditi Fortnite za Android, na ostalima vrlo verovatno neće. I sad ova lista nije zvanična od strane Epic Games, znači oni nisu ovo zvanično objavili, ova lista je možda lažna, ja ću jedno proći kroz ove telefone,
ali je krajnje očigledno da sam Fortnite neće raditi na svim telefonima. Ako imate neki krš telefon i ako ne možete poterati recimo PUBG Mobile, niste moći da terate ni Fortnite. Znači Google-ovi, Pixel-i, Huawei, Mate 9, 10, jaki telefoni, P9-10, P8 Lite, G6, V30, ovaj novi, Motorola Moto 4e, Moto G5, Moto Z2, Nokia 6, Razer Phone i Samsung Galaxy telefoni od A5-ice, A7-ice, J7-ice, Note 8-ice i jeli Samsung Galaxy 7-ica i na više, znači 7, 8 i 9, možda će ga možda poterati i 6-ica, ali nisam siguran za 6-icu. Također što se tiče Sonya, Xperia XA1 Plus i Ultra, kao i ZX, ZX1 i ZXS. To su neki telefoni na kojima se očekuje, znači da će moći bez problema da teraju Fortnite. Moguće da i vi imate neki novi telefon i da će vam raditi, ne znam, moji kineski telefoni imaju dosta novije procesore i lepo teraju igre, tako da verujem da će i na njima raditi, ali šta je bitno? Bitno je da imate procesor koji možda nije stari od godinu, godinu i po dana, imate dosta virtualne jeli, memorije kako bi mogla se potera ta igra. I također, zbog čega sam Fortnite na Androidu kasni, postoji još jedan veliki razlog o kojem je Epic Games pričao, jeste što kad su izbacili iOS verziju, primetili su da ona ima mnogih nedostataka, to je da samo iskustvo igranja Fortnite na telefonu nije toliko lepo i zanimljivo kao na PC-u. Ekran je jako mali, nemate mnogo prilike da vidite u daljinu. Sam heroj pokriva veliki deo ekrana, tako da ljudi koji imaju male ekrane, recimo iPhone 8-ica ima onako dosta mali ekran, ja kad sam igrao na njemu bilo mi je sve sitno i očoravio sam, ono, oči su me brzo zabolele, tako da mi nije bilo toliko zanimljivo. Same kontrole su dosta velike i ono, jako je teško brzo i svuda kliktati precizno. Samo ciljanje je onako malo zeznuto. Onda indikator protivnika, oni su kad neko puca ubacili onu strelicu koja se pojavi pa možete da vidite, ali ona često ne može jasno da vam kaže odakle neko se nalazi, pogotovo kad gradite, kad je neko ispod vas ili iznad vas. Pa sad on puca ispod i nalazi se 1 mm, pored vi se odmah okrećete sa strane, gledate, on ispod vas stoji puca. Tako da je tu jako zeznuto, znači sam Epic Games se prijavio, to jest primetio mnoge nedostatke u mobilnoj verziji, jednostavno žele da je učine mnogo zanimljivijom i zabavnijom i da jednostavno samo iskustvo Fortnite igranja na telefonu bude preslikano iskustvu koje imate na računaru, što je dosta teško izvesti. Tako da mislim da su i zbog toga i pauzirali donekle razvoj Fortnite-a za mobilne telefone, baš iz tog razloga što ne žele da ljudi skinu Fortnite za telefon, probaju i onda kao, a ovo je sranje, razočara se i obrišu i još nikad ne zaigraju. Tako da mislim da namjerno koče razvoj Fortnite, jer kad izađe na Androidu, mislim da će biti top, da će biti full, da će biti vrh, da će igra kidati. Tako da ovo treba mnogo vremena i pogotovo da se ovo sve prilagodi svim silnim telefonima. Tako da, znači, uopšte nije čuditi što Android verzija kasni i verujte mi, ima gomila sajtova, YouTube klipova, e-mailovi stižu, Fortnite je dostupan, evo ga, link skinite ga, pa onda onaj survey, pa onda kao neka beta testiranja, prijavite za beta testiranja, ostavite neke podatke, ovo ono, pravite akaunte. Znači, ljudi pokušavaju da vas prevare na sve moguće načine, nemojte im verovati, verujte mi, čim izađe bilo kakva informacija da je Fortnite dostupan, da može se skine za zvanične verzije sa Play Store-a, napravit ću video, odmah ću reći Fortnite je dostupan, evo igrajte odmah do tad, nemojte ni slučajno, skidate to sa nekih sajtova, da rašavate one ankete, surveje, da se jednostavno, ne znam, trujite da nađete neku verziju kao, ovo beta testirio, ono, sve laž, sve prevara, gomila ljudi je pokupila neke viruse na internetu, znači samo čekajte, budite strpljivi, strpite se, Fortnite za Android stiže pre nego što mislimo, ali morat ćemo se strpimo bar još mjesec dana. I znači za kraj, Fortnite za Android stiže, treba ćemo još malo vremena, strpite se, ali će biti mnogo bolji nego što očekujete i što se nadate. Također još jednom hvala svima onima koji su gledali one moje vlogove s mora. Nisam je okačio puno, okačio sam par komada, ali stiže još jedan interesantan koji ću snimiti vjerojatno sutra ili prekustra, pa ću ga objaviti tamo, a vjerujem da će vas zanimati. To je to za ovaj video, hvala vam puno i hvala što ste me gledali i dok nisam snimao, jeli, morao sam malo da uzem odmora. Ko naporno radi, naporno si odmara, ali tako, tako. Vidimo se uskoro. Ćao!